Želim ja da vas pozdravim, braći i sestre, u ime Gospoda našeg Isusa Hrista i radujem se novoj prilici da budemo zajedno, da se okupimo oko reči Gospodnje, da pevamo njemu pesme, da čitamo njegovu reč i da tražimo njegovo lice, kao što smo čuli u uvodnoj reči. Tražiti lice Gospodnje je zaista ono što je svrha našeg života. Možda je pitanje nekoga od nas. Koja je prava svrha života? Ja sam to danas da govorim na tu temu, s tim da ćemo tekst uzeti u Psalmu 128. Koja je prava svrha života i da li nas je Bog stvorio bez ikakve svrhe? Znači, koja je prava svrha života i da li nas je Bog stvorio bez ikakve svrhe? Učitat ćemo Psalm 128 i probat ćemo da potražimo neke odgovore na ova duboka pitanja. Reč Gospodnja nam kaže u Psalmu 128: Blago svakome koji se boji Gospoda i koji ide putovima njegovim. Hranit ćeš se delima ruku svojih, blago tebi, dobro će ti biti. Žena tvoja je kao loza rodna u odajama doma tvoga. Sinovi tvoji su kao mladice masline oko stola tvoga. Eto, tako će biti blagosloven čovek koji se Gospoda boji. Blagoslovit će te Gospod sa Siona i gledat ćeš sreću Jerusalima u sve dane života svoga. Vidjet ćeš sinove sinova svojih, mir nad Izraeljem. Evo toliko reči Gospodnjih, imamo ovde 6 stihova u ovom psalmu. Ja u ovom redovnom čitanju idem kroz Bibliju, uglavnom malo po malo kroz celu Bibliju, pa sam ove stihove čitao pre par dana. I onda ovaj prethodni psalm 127 i ovaj 128 čini se da govore o porodičnom životu. U Starom Zavetu nemamo puno stihova i zapovesti koji govore o porodičnom životu, kao što imamo mnogo više u Novom Zavetu, ali recimo ovde u psalmu 127 i 128 imamo neke važne istine vezano za to. Međutim, ovaj psalam počinje rečima: blago svakome koji se boji Gospoda. Ili, blažen je svaki onaj koji se boji Gospoda. Ne kaže blažen je onaj koji je bogat i koji ima dobro zdravlje, recimo, ili blažen je onaj koji ima lep izgled fizički, ili blažen je onaj koji je iz neke otmene porodice. Ne kaže blago svakome koji se boji Gospoda. Vidimo da ovo blaženstvo o kome Biblija govori nije vezano za to da li si ti bogat ili siromašan, da li si jako talentovan ili si malo talentovan, da li si rođen u ovoj naciji ili onoj naciji, da li si iz neke siromašne zemlje ili iz jako bogate zemlje. Tvoje blaženstvo vezano je za to kakav je tvoj odnos prema Bogu koji je stvorio nebo i zemlju. Što znači da ja i ti, svaki od nas, može da iskusi to blaženstvo, ili da bude blažen, ili da bude blago njemu. U Bibliji se na jako puno mesta spominje ta reč. Blažen je čovek ili blago čoveku. I u Novom Zavetu, koji je pisan na grčkom, taj reč makarios. I ta reč makarios, koja označava blažen je čovek, sećamo se da se u Novom Zavetu na puno mesta spominje, recimo u propovedi na gori i na mnogim drugim mestima, se spominje reč blago onov ili blažen je onaj koji radi ovo ili ono, ili se uzdržava od ovog ili onog. Sećam se jedne propovedi koje je brat Simo propovedao na propovedi na gori, pokojni brat Simo Ralević. I on je govorio da ta reč makarios, koja je grčka reč, je označavala neko ostrvo u Sredozemnom moru, koje je bilo toliko bogato voćem i povrćem, tako imalo divnu klimu umerenu, tako je imalo kao sve što ti je potrebno za život, da jednostavno to ostrvo nije trebalo pomoć ni od spolja, sve što ti trebaš da bi bio blažen se nalazilo na tom ostrvu. I značenje reči blažen je, u stvari, naglašava tu unutrašnje stanje ispunjenja i radosti koje je često povezano sa Božjom naklonošću. Ponovit ću ovo. Reč makarios ili blažen je čovek naglašava unutrašnje stanje ispunjenosti i radosti, često povezano sa Božjom naklonošću. Znači, ako je Bog dao svoju naklonost prema tebi, ti ćeš imati unutrašnju ispunjenost i mir i radost, koju puno puta ljudi ovoga sveta, koji od spolja gledaju, imaju sve što je potrebno za sreću, neće imati.
Na jevrejskom je druga reč, koja se puno puta prevodi sa makarios u grčkom prevodu Biblije, isto naglašava stanje sreće i blaženstva koje je povezano sa pravednim životom i sa iskustvom Božje naklonosti. Znači, ta reč blaženstvo ne znači od spolja možda nešto, kao neki savremeni prevodi kao srećan je onaj čovjek, ili blagodan čovjek, ili radostan je onaj čovjek koji, ne znam, koji se boji Boga, ili srećan čovjek koji se boji Boga i tako dalje. Ali značenje je unutrašnje stanje osobe koja ima mir sa Bogom, koja ima ispunjen život. Ja sam samo radi onako iz radoznalosti upitao AI, kao danas imamo na kompjuteru, na telefonima, to je AI, koji su znaci, koje su posljedice ako čovjek nema svrhu za svoj život? Znači, pitao sam AI, koje su posljedice čovjeka koji nema svrhu u svom životu? Ovo je odgovor koji je AI dao. Nedostatak svrhe u životu može dovesti do negativnih psihičkih efekata, uključujući osjećaj praznine, zabrinutosti i depresije. Bez jasnog osjećaja pravca, čovek se muči da nađe svrhu u životu i to ga vodi u krug traženja kratkotrajnih uživanja i dovodi ga u iskustvo neispunjenosti. Pročitat ću ponovo definiciju koju je AI dao. Znači, čovek koji nema svrhu u životu. Naša tema danas je koja je prava svrha života i zašto je Bog stvorio mene i tebe. AI kaže da je ovo ono što su videli kod ljudi koji nema nikakvu viziju za svoj život, koji nema nikakav pravac, koji nema nikakav smisao, koji nema nikakvu usmerenost u svom životu. Nedostatak svrhe u životu može dovesti do negativnih psihičkih efekata, uključujući osjećaj praznine, zabrinutosti i depresije. Da li ste upoznali osobu koja je uvijek neraspoložena, koja ima neku zabrinutost, depresiju, loše raspoloženje? Bez jasnog osjećaja pravca, čovjek se muči da nađe svrhu u životu i to vodi u krug traženja kratkotrajnih uživanja i iskustva neispunjenosti. Ja bih rekao da je ovo dosta ispravna definicija. Ako čovjek nema pravi smisao za život, ako nije upoznao koja je svrha, zašto je mene Bog stvorio, ko sam ja, odakle dolazim, kuda idem, vrlo lako može čovjek da kaže kao bezbožnici, jedimo i pimo, sutra ćemo umreti, ajde da tražim neku sreću u nekim prolaznim zadovoljstvima. Međutim, vidiš šta reč Gospodin kaže, ima stih u pričama 29:18. Danas ćemo citirati malo više stihova, posle ovoga budemo počeli, bit će jedna lista stihova, gde ću ja, nadam se da imate Biblije, makar na telefonu, pa ću ja tražiti dobrovoljce, ja ću govoriti stihove i svako ne digne ruku ko će da čita koji stih, pa ćemo čitati stihove koji govore o blaženstvu ili koji sadrže tu reč blažen. Ali sada sam teo u vezi sa ovim, znači koja je svrha života i šta Bog ima u planu za mene i tebe, da pogledamo ovaj stih u pričama Solomonovim u 29. poglavlju. Stih 18 kaže ovako. Ovaj prevod kaže ovako. Kad nema objave, narod se razuzda, a blago onome ko čuva zakon. Kad nema objave, narod se razuzda, a blago onome ko čuva zakon. Ili mogu da se kaže, kada nema vizije, narod propada, razuzdava se, a blago onome ko se drži Božih zapovesti, ko ima strah Gospodnji, ko radi ono što Bog zapoveda. Znači, ako ti nemaš nekakvu viziju u svom životu, ako ti nemaš svesnost koja je Božja svrha za tebe, ti ćeš tražiti neko ispunjenje u grešnim zadovoljstvima, za koje Biblija kaže, znači čovjek kad nema viziju, on se razuzdava, on počinje da radi šta god mu padne na pamet. A interesantno je da ovaj stih je rečen u kontekstu vaspitanja dece. Recimo, pre toga on kaže ovako. Prut i prekor daju mudrost, a raspušteno dete sramoti majku svoju. Raspušteno dete sramoti svoju roditelju. Znači, dete koje je prepušteno samo sebi da radi ono što mu padne na pamet. Ono što se njemu čini da će ga učiniti srećnim, da će mu dati makarios, ono što se njemu učini da će ga učiniti blaženim. Kaže, takvo dete će osramotiti svoje roditelje. I kaže, kad se množe zlikovci, množi se i greh. Ali pravednici gledaju propast njihovu. Znači, ako smo prepušteni sami, ako se raspojasamo, radimo šta mi hoćemo, šta se nama čini po volji,
tada ćemo sramotiti pre svega svoje roditelje. Dalje, tada će se množiti zlikovci. Zlikovci su ljudi koji rade ono što se njima čini, da njima donosi radost, nema veze ako to povređuje, ako to nanosi štetu drugima. Oni se množi se i greh. Ali, kaže, pravednici gledaju njihovu propast. Znači, pravednik ima viziju, ono što je Bog rekao, na kraju će Bog i ljubav i pravednost pobediti. A greh i zlo i buntovništvo protiv Boga, sve oni će završiti na sudu Božjemu i biti bačeni u jezero ognjeno. Onda kaže, prekori sina i smirit ćete, pružit će radost duši svojoj. Kaže, prekori sina, ili kao, poučavaj ga, disciplinuj ga i on će doneti mir tvojoj duši. I onda kaže, sledeći stih, kad nema vizije, narod se razuzdava, a blago onome ko čuva zakon. Kad nema vizije, kad nema objave, kad nema utvora, neki prevodi kažu, narod se razuzdava, a blago onome ko čuva zakon. Zašto sam ovaj stih izdao? Znači, u kontekstu toga da ako mi razumemo šta je naša svrha i ako verujemo Bogu i njegove reči, onda mi odluke našeg života donosimo u skladu sa onim što verujemo da će zaista tako biti kao što je Bog rekao. I ako Bog kaže da je blažen čovek koji se boji Gospoda i ide putevima njegovim, onda se ja i ti odlučimo, ako verujemo u Boga, Gospode, ja želim da budem, ko od nas ne želi da bude blažen? Kad kažemo blažen, u smislu da ima taj unutrašnji mir i radost, da ima taj osjećaj svrhe, osjećaj ja sam ovde za ono, zašto me je Bog stvorio, Bog je unapred pripremio dobra dela da u njima hodim i ja znam da se nalazim u centru volje Božje i ako me Gospod danas pozove u mom večnom domu, ja znam da sam ja spreman. Jedan stih isto kaže, blaženi su oni koji su pozvani na večeru svadbe jagnjeta. Ista reč, blaženi su oni koji gledaju očima vere ka Bogu. Blago svakome koji se boji Gospoda i ide putovima njegovim. Ta reč blaženstvo, znači u sebi sadrži tu puninu ispunjenja radosti. Ta reč se koristi za samoga Boga, ako čitamo u poslanici Timotiju. Neko da mi pomogne koji stih je u pitanju. Gde se spominje da je Bog blažen. 6. poglavlje. Kontekst je da Pavle nalaže Timotiju da drži naredbe Gospodnje, da drži zapovesti Gospodnje, do dolaska Gospoda našega, stih 14, 15 stih, koji će nam se u svoje vreme pokazati blaženi i jedini vladalac, kralj kraljeva i gospodar gospodara. Ovaj stih kaže da Bog sam u sebi ima svu puninu radosti i ispunjenja. Bog da nikada ništa nije stvorio, ni nebu, ni zemlju, ni sve planete, ni ljude, ni životinje, ni sve ostalo. Bog sam u sebi, Otac, Sin i Sveti Duh, su u savršenom blaženstvu. Oni u sebi imaju sve što je potrebno za taj... Jer Bog je ljubav, Bog je savršen mir, Bog je savršena sreća, savršeno ispunjenje. Kaže, blaženi i jedini, ili neki kažu suvereni vladalac. Znači, Bog mene i tebe poziva u taj život blaženstva. On želi da tebe i meni da mir i radost, koja nije uslovljena okolnostima tvog života. Koja nije uslovljena time da li stvari idu dobro u životu ili stvari idu loše u životu. Da li je zdravlje dobro ili je zdravlje loše. Da li imaš puno i veliko imanje ili imaš malo imanje. Nego tvoje blaženstvo je usmjereno u tome što se ti bojiš Gospoda. Odnosno, ti u svim svojim odlukama, u svemu što radiš, imaš na umu Boga koji te je stvorio, Boga koji ti je dao svrhu i Bog koji želi da ti živiš i da hodaš po njegovim putevima. I kaže, blažan je svaki koji se boji Gospoda i koji ide putevima njegovim. Ajde da pogledamo neke stihove, pre što krenemo u ovaj psalam i proučavanje psalma samog. Treba će mi otprilike 10 dobrovoljaca. Ja ću čitati naslov stiha, a onda ko je poneo Bibliju, a mi preporučujemo da svako ponese Bibliju kad dođe na sastanak, neka podigne ruku pa nek pročita taj stih. Treba mi dobrovoljaca za psalam 1.1, ili ima neko ko hoće da pročita taj stih? Evo može Matija. Ja ću prvi sve stihove čitati i onda ćemo redom tim kojim sam vam govorio, ćete samo pročitati stihove. Psalam 32.1.
Hana. Psalam 40, stih 4. Može. Kako biš ime? Miloš. Miloš. Sad kod nekih prevoda ovaj stih je broj 4, kod nekih je broj 5. Taj stih koji počinje sa blažen. Znači Psalam 40, stih 4 ili 5, zavisi koji je prevod. Psalam 65. Može Nemanja. Opet stih 4 ili 5, zavisi koji je prevod, koji počinje sa blažen. Psalam 112, 1. David. Luka 6, 22 i 23. Mile. Luka 11, 28. Imamo Dobrovoljaca. Može Jovica. Luka 12, stihovi od 35 do 37. Atila stivio pod ruku. Znači, Luka 12, 35 do 37. Jovan 20, 28 i 29. Može Srđan. I Jakov 1, stih 12. Još jedan Dobrovoljac sam treba. Evo Mark. Možemo da krenemo, Mateja, ti možeš prvi. Psalam 1.1. Blažen čovek koji ne sledi savet opatih, ne stoji na grešničkom putu, niti seda u društvu ludača. Ovo je šta Bog kaže, koji čovjek je blažen. Dalje. Blago onome kome je oprošten prestup, kome je pokriven greh. Bog kaže da je blagosloven čovjek, koga kada Bog pogleda na nas strašnog suda, može da kaže tvoj ceo lista tvojih greha je obrisana u krvi Isusa Hrista. Možda si ti u životu stekao imanje i milijarde, ali ako u posljednjem staneš pred Gospoda sa svojim gresima, teško tebi. Blažen je čovjek kome su gresi oprošteni. Dalje. Blago čoveku kome je Gospod uzdanica, koji se ne okreće oholima, onima koji za lažima idu. Znači, čovjek može da bude blažan ako se pouzda u Gospoda. Pojde, to ne zavisi od spoljašnjih okolnosti, zavisi od tvojeg unutrašnjeg stana srca. Da li ti vidiš Boga koji je stvorio nebo i zemlju kao tvoju uzdanicu, kao tvoj temelj, kao onaj koji je tvoj zaštitnik, kao onaj koji se brine za tebe? Kaže, ako se uzdaš u Gospoda, blago tebi. Dalje, Psalam 65, kome smo, koji se... Tako je blažen izabranik, onaj kog privučeš, što prebiva u tvojim dvorištima. Blažen je čovjek koji prebiva u prisustvu Božjem. Koji uvek je svestan, Bog sve vidi, Bog sve zna. Gde idem, šta radim, šta čitam, šta gledam. I hodaš u prisustvu Božjem. Mi imamo puno puta tendenciju da se udaljimo od Gospoda. Baš zbog toga taj stih u uvodnoj reči bio tražite lice Gospodje. Lekot mi zalutamo i udaljimo se od Gospoda i onda odvijemo vreme za molitvu, možda i za post. Gospode, ne osjećam tvoje prisustvo u mom životu, ne osjećam da mi govoriš kad dočitam tvoju reč, ne osjećam da dotakam tebe kad se molim. Tražim tvoje lice, tražim tvoje voje u svom životu. Hoću da prebivam u tvom prisustvu. Dalje, Psalam 112 koji je se javio. Blago čoveku koji se boji Gospoda, koji silno uživa u njegovim zapovestima. Opet vidimo, slično ovom stihu ovde. Blago čovjek koji se boji Gospoda, koji uživa u njegovim zapovestima, koji o zakonu njegovu misli dan i noć. O čemu razmišljamo kad smo slobodno vreme? Znači mi neki put kad idemo na posao, moramo da se koncentrišemo na ono što radimo. Ali čim završimo s onim svakodnevnim obavezama, da li se naš vraća nazad na reči Božje na koje smo čitali ili na misli utaji? Kaže, blago čovjeku koji razmišlja o njegovim zapovestima. Novi Zavet, Luka 6, 22, 23. Može ga. Blago vama kada vas ljudi zamrze, kada vas izopšte i vređaju, kada vaše ime odbace kao zlo zbog Sina čovečega. Radujte se toga dana i skačite od radosti, jer je velika vaša nagrada na nebu, jer njihovi pravoci su isto tako činili proroci. Ove stihove do sada smo vrlo lako razumeli, pa naravno da je blagosloven čovjek koga Gospod zaštića, kome je on uzdanica i tako dalje. Ali kaže, blago čovjek, blago vama ako su zasramote uz progone i reku na vas svaka grđava reči. Sjećate ste, Gospod rekao da koji god pođe za njim, bit će progonjen. Ne znam da vi koji ste mladi, koji ste se obratili, ako možda roditelji nisu, ili rodbine ako nisu vernici. Da li ste osjetili to kao neki napad i neke probleme i neko progonstvo i neko odvraćanje da ne slijedite Gospoda Isusa Hrista? Mislim da je to nešto što Gospod kaže da kao, ima oni koji prime radosno reč, ali onda dođu nevolje, dođu progonstva, dođe sunce, dođe vrućina, dođe iskušenja. Kaže, blago onome, blago vama koja su prezru odbace radi mene.
I kaže, imate pravo da skačete od radosti. Tada. Tako da vidimo da blaženstvo ne znači imati lak i ugodan život i da sve ide po volji. Nego je to stanje unutrašnje gde ja vizijom gledam da moj završni ispit mog života je kada ja stanem pred Gospoda. I ja želim da sve odluke mog života u tom pravcu usmeravam, da onda kada stanem pred Gospoda mogu da čujem dobro i vjerni slugo. U malom bio sam i vjeran. Uđi razlog Gospoda. A sve ovo kaže nevolja ovoga sveta, apostol Pavle kaže nisu ništa prema slavi koja će nas objaviti. Tako da ta vizija je jako važna. Kaže, gde nema vizije, narod se razuzdava. Misliš kao, pa mogu da radim šta hoću, šta ima veze. Da li ovako živim ili onako živim. Ali čovjek ima viziju. Ja ću jednog dana stati pred Boga. On želi da sve svoje odluke života usmerava kako će biti tog dana kada stane pred Gospoda. Dalje, Luka 11:28. Jovica. Na to Isus reče, ipak su više blaženi oni koji slušaju Božju reč i drže. Evo ovaj stih kaže da su blaženi ljudi koji su poslušni Božoj reči. Na drugom mjestu Gospod kaže da je čovjek koji čuje Božju reč, a ne izvršava. On je kao, šta? Kao čovjek lud. A čovjek koji sluša i izvršava, on je kao mudar čovjek koji gradi svoju kuću na kamenu. Dalje Gospod ide pa kaže, u životu će naići oluje, naići će vetrovi, naići će problemi, naići će nevolje. Da li će onda ono što se ti pouzdaš tebi pomoći? Kaže, oni koji čuje njegovu reč i izvršava, njegov kuća će biti na kamenu. I kako god dođu oluje, vetrovi, kiše, bure, neće ih moći srušiti. Vidimo da blaženstvo zavisi od našeg odnosa prema Gospodu. Ne toliko od okolnosti života. Možda smo mi, kada nam sve ide dobro, onda smo srećni i radosni i sve to, a čim nešto ide loše ili neki gubici se nam se desi ili ne znam šta, mi odmah smo tužni, depresivni i bez smisla. Ali reč Gospodina nas uči da blaženstvo duše zavisi isključivo od našeg odnosa sa našim nebeskim Ocem. Dalje, Luka 12:35-37. Neka budu vaša veza zaprenuta i sreće zapaljene. Vi kao ljudi koji čekaju gospodara svog kad se vrati sa svadbe, da mu odmah otvore kako dođe kucne. Blago ovim slugama koje nađe gospodar kad dođe, a oni straže. Zaista vam kažem da će se zapregnuti i posadit će ih i pristupit će, te će im služiti. Ovaj stih kaže da nema većeg blaženstva nego da kada Gospod dođe, ili kada dođe tvoj posljednji dan na zemlji, da te Gospod nađe kao vernog. Da završiš svoj tečaj, znači, kao oni koji smo započeli sa Gospodom, važno je da ostanemo, da istrajemo, da budemo verni i spremni. I kaže, oni koji to blago njima, jer sam Gospod će ih nagraditi. Sam Gospod će im služiti. Sam Gospod će kazati, ako si dao samo jednu čašu hladne vode, ne znam da ste nekad bili žedni da vam neko da čašu hladne vode. A ako ste vi učenik Gospodnji, u posljednjem Gospod će pozvati tog čovjeka, dođi ti ovamo. Hvala ti što si dao mom učeniku čašu hladne vode. Gospod će se opomenuti svakog najmanje dobre dela koje je neko učinio i primit će nagradu za to. Taj će čovjek možda otići pakao posle, ali Gospod će se zahvaliti za tu čašu vode koju je dao tebi u ime učeničko. Ali kaže ovdje, blago onima ako te gospodar nađe, a ti si njemu veran. U šta ne volje, u problema možda, ti si ostao veran. Gospod će se zapregnuti i tebi će služiti. Tako kaže ovaj stih. Možemo da kažemo da biblijski smisao blaženstva je dosta drugačiji od blaženstva koje je u glavi većini telesnih ljudi. Koji misle, blago čovjeku kome je sve da lako u životu, blago čovjeku koji ima svega dovoljno, koji može da radi šta god hoće, koji nije odgovoran nikome ni za što, to je što svet kaže. A vidimo da reč Gospodina daje mnoge stihove koji kažu blago onome koji se boji Gospoda, ide putevima njegovim, ali čak i kada smo progonjeni, čak i kada smo prezreni i odbačeni, blaženi smo jer mi gledamo sa vizijom na taj dan kada ćemo stati pred Gospoda i kada ćemo kazati, Gospode, cijel ovaj moj zemaljski život prošao je kao tren oka. Sad ulazimo u večnost. Večnost je mnogo važnija od prolaznosti. I kad to shvatimo, čitajući Bibliju, ako niste to razumeli, da ovaj život nije sve što ima, nego dolazi večnost, onda mi budemo svesni da milijarde i milijarde godina koje su ispred nas su mnogo važnije nego ovaj moment kad sam rođen, ovaj kad sam živao, kad sam umro, a dalje je važna večnost. Tako da Biblija nas poziva da imamo tu viziju, da razumemo svrhu života, da razumemo zašto nas je Bog postavio ovde na zemlji. Dalje stih se nalazi u Evanđelju po Jovanu, 20. poglavlje, 28-29. Srđan. Toma mu reče, Gospod moj i Bog moj. Isus mu reče, veruješ li zato što si me video? Blaženi su oni koji veruju, a nisu me videli. Na koga se to odnosi? Blaženi su oni
koji me veruju, a nisu me videli. Toma je ipak video, on je hodao sa Gospodom 3,5 godine. A ja i ti smo oni koji nismo videli. Mi nismo bili na zemlji kada je Gospod bio tu. Mi nismo videli kada je on podizao mrtve. Mi nismo videli kada je izgonio demone. Ali mi verujemo. Gospod kaže, blago onima koji nisu videli, ali veruju. Znači, čitajući Božju reč, mi znamo da Bog ne može slagati. Ako nešto Bog rekao, mi to prihvatamo verom i Bog kaže, blago onima koji nisu videli, ali veruju. Znači, oni u očima vere vide te realnosti koje su zapisane u reči Gospodnjoj i veruju Bogu koji ne može slagati. Blaženi su oni koji nisu videli, ali veruju. Kad ti rekao neki nevernik, kad prvo se počela, pa kaže, kako ti znaš da će to zaista biti tako, kao što kaže Biblija? Ti možda kažeš, ja samo verujem Bogu. To je Bog rekao, meni to je dovoljno. Bog je rekao. U početku stvori Bog nebo i zemlju. Bog ne gubi puno vremena da objašnjava kako, šta, kako je moglo ove molekuli, atomi, ovo ono. On sam jednostavno daje rečenicu. U početku stvori Bog nebo i zemlju. Meni je to dovoljno, ja verujem Bogu. Onda posle ima neki drugi dokazi koji su tu, ali znači verovati Bogu. Blaženi su oni koji nisu videli, ali veruju. I Jakov 1:12. Blago čoveku koji strpljivo podnosi iskušenje, jer kada postane prekaljen, primit će vjena života, koji je Bog obećao onima koji ga vole. Da li ste nekada razmišljali o tome da si blažen ako upadaš u različite iskušenja? Ko vole da pada u iskušenja? Da li ste nekada bili iskušavani da se razgnjevite ili da izgubite strpljenje s nekim? Da li neko ima to iskušenje? Da požudno pogleda, da požudno pomisli nešto, da bude sebičan, da bude samoživ. Da li osjećaš blaženstvo? Blago meni, sada me Bog iskušava, sada ću da ostanem veran, neću dozvoliti da padnem u ovoj situaciji. Kaže, blago onima koji su istrajni u iskušenju. Bog će dati njima venac koji obeća onima koji ga ljube. Što kaže da je motivacija da pobedimo iskušenje dolazi iz naše ljubavi prema Bogu. O Gospode, ne želim da te razočaram u ovoj situaciji. Da moja ljubav bude više za neku stvorenu stvar, za neko stvorenje, nego za tebe, tvorca, koji dolazi sve. Blago onome koji je veran u iskušenju. Znači, ta ljubav prema Gospodu nam daje snagu da budemo verni. Tako da vidimo da život hrišćanina se odnosi kroz ovaj stih, da bi došlo do tog blaženstva, ne znači da mi samo pasivno ležimo i primamo stvar Gospoda. Tu uključuje određenu borbu protiv iskušenja, protiv zla, viziju za ono što Bog ima za nas. I vraćamo se na prvi stih, kaže, blago svakome koji se boji Gospoda. Ta reč boji Gospoda odnosi se koji ima veliko poštovanje za Gospoda. U Novom Zavetu Gospoda sluči, kada se molite, kažete ovako, Oče naš koji si na nebu, da se sveti ime Tvoje. Prva stvar, da se sveti ime Tvoje. Pre toga kaže, Oče naš, znači Oče svih nas. Ti si na nebesima. Ti sve vidiš, sve znaš, ti upravljaš svima. Tvoje ime zasluži da bude sveto, da se sveti ime Tvoje. Blago onome koji se boji Gospoda, koji poštuje Gospoda, koji zna da ono što Gospod kaže, ja moram to slušati. Ja sam samo stvarno biće. Znači, blago svakome koji se boji Gospoda i koji ide putovima njegovim. Sjećamo se onog što ja mislim da ja čitao taj stih iz psalma, da li 106. Da je Bog pokazao dela svoje Izraelu, a puteve svoje Mojsiju. Znači, narod izraelski je vidio Božja dela. Ali Mojsije je razumeo Božje puteve. Zašto Bog od mene traži? Da ja živim pošteno i pravedno i pobožno. Znači, on je razumeo Božje puteve. Kaže, blago svakome koji se boji Gospoda i koji ide putovima njegovim. Znači, sve ovo što smo čitali do sada o tom blaženstvu, o tom unutrašnjem stanju ispunjenja, smisla, radosti koja proizilazi iz zajednice sa Bogom, koja proizilazi iz pravednog života, koja proizilazi iz borbe protiv greha, iz zla i iskušenja koje nas vode da uradimo nešto što je Bogu nažao, blažen je čovjek koji tako čini. I onda kaže šta će se on desiti. Koja će biti njegova, da kažemo, svrha u ovom zemaljskom životu? Šta je Bog smislio i isplanirao za moj i tvoj zemaljski život? Kaže, hranit ćeš se delima ruku svojih, kaže ovaj prevod koji ja sad čitam, ili kaže, jer će jesti od trudova ruku svojih. Znači, ja prihvatam da živim na zemlji koja je prokleta. Ja gledam ptice, ja gledam životinje, one ne moraju da oru, da tamo đubre, da okopavaju, da proizvode hranu. Oni sve nađu u prirodi. Oni nemaju ni komad odeće zakačenu u ormanu, nemaju ni ove hemije koja je potrebna za ličnu higijenu, nemaju ni stotinu stvari koje mi kao ljudi imamo. Ali Bog je za nas izabrao da mi uz novi lice svog jedemo hleb svoj. Znači, ješćeš od trudova ruku svojih. Zamislite ako to shvatiš tu istinu kao mladić
sa 10, 12, 13 godina. Znači, Bog očekuje od mene da ja neki posao radim. Da ja jedem od trudu mojih ruku, a ne da čekam da moj tata radi ili mama, ili još gore da odem u drugu državu, pa tražim socijalnu pomoć od države. Da me, znači, rad nevernika i njihov doprinos koji se odvaja da se daje za mene, da bi ja sedeo i primao socijalnu pomoć i živeo od toga. Znači, ja kao vjernik sam svestan. Ja treba se hranim od dela ruku svojih. Znači, moram da budem vredan, moram da budem radan. Ako ja čitam priče Solomunove, ja ću vidjeti puno stihova koji govore o tome šta se dešava sa onim koji je lenj, šta se dešava sa onim koji je vredan. Ali uglavnom, Bog je za mene i tebe odredio da se hranimo delima ruku svojih. Znači, da prilagodimo svoje apetite svojim primanjima, drugim rečima. Ako ne zadovoljan veličinom svoje kuće ili svojim autom ili ne znam s čime, obrazuj se, završi neku školu, nauči neki zanat, uradi nešto što može da ti daje. Znači, budi spreman da živiš od dela ruku svojih. Ne očekaj da treba država te obezbedi nešto. Da ti država treba ti daje, ne znam, socijalnu pomoć, penziju, platu, sve to okej, ima to sve svojeg smisla. Ali ovde kaže, hranit ćeš se od dela svojih ruku ili ješćeš od trudova ruku svojih. I interesantno je, kad naučiš od malena da radiš svojim rukama, pa da primiš za to neku nagradu, neku platu, onda kad trebaš to da trošiš, drugačije je. Ja sam primetio kod moje dece, kad idemo negde, pa kada kupi mi ovo, ja kažem, ajde kupiti svojim novcima, možeš ti svoje novce. Pa nisam baš siguran, kad su moji novci ne bi ja to da kupim, ali ako su tatini, daj tu čokoladu, daj tu šta god je to. Deca neki put, znači, znaju i oni da budu malo proračunjivi, znaš, kao, hoće ono, ali ne smije da prati cijenu za to. Ali kad ti, kaže, naučiš da živiš od dela ruku svojih, to je skroz drugačije. Ti si možda radio cijel dan na suncu, si goreo, okopavao negde, i dobio si ulogom sad dnevnicu 3000 dinara, sad odeš da potrošiš neku glupost, kao ćeš pogledao što, nisam baš siguran, moja su leđa gorela cijel dan da bi dobio ovih 3000 dinara, onda drugačije razmišljaš. I jako je važno da decu od malena naučimo da nas je Bog stvorio da radimo i da živimo, hranit ćeš se od dela ruku svojih. Koliko si bio vredan kad si radio, koliko si zaradio, toliko ćeš da priuštiš sebi kvalitet hrane ili šta znam, odeće ili kuće ili kola ili šta god. Naravno, ovo je u Starom Zavetu i to sve, ali se odnosi i u Novom Zavetu. Jer se apostol Pavle kaže tamo, kad piše Solunjanima, kaže čujem ima među vas onih koji idu okolo i okreće, ništa ne rade. Ja vam kažem da oni koji neće da rade, taj neki ne jede. Znači, nemojte da ih hranite, ako vidite da su lenji i da neće. Da ih poučite nešto, znači. Ali neka vam, ono kaže, neka vam ne dosadi, da činite dobra dela i tako dalje. Treba pomagati, potrebno je, ali mislim da jako važno da jedan hrišćanin koji čita ovo, koji se boji Boga shvati. Ja treba da jedem od dela ruku svojih. Znači, koliko budem vredan, koliko budem radan, koliko budem stekao veštine, da mogu da odradim neki posao koji ima neku vrednost, sprem toga moram da budem dovoljno skroman u srcu da prihvatim ovaj životni stil koji mogu da priuštim sebi sa toliko rada koliko sam. Hranit ćeš se od dela ruku svojih, blago tebi, dobro će ti biti, kaže Gospod. Znači, radiš svojim rukama, možeš svako da pogledaš u oči, nikom se nisi zamerio, nikom nisi nešto ukrao. Ima čak jedan stih ono sad kaže, koji je krao više da ne krade, nego da radi svojim rukama, da može i davati im šta? Potrebno. Gospod kaže, mnogo je blaženije davati nego li primati. Da naučimo da nađemo radost tome da radim, ali to što sam zaradio nije sve moje. Ako si roditelj, ako si otac, ti ćeš da se raduješ da daš svojoj deci, da daš svojoj ženi, da daš drugima. Nisi ti najvažniji. Ti naučiš da služiš, to si od Gospoda naučio. I da ćeš potrebno, vidjet ćeš, oni koji su možda, koji nisu u stanju zbog raznih problema možda ili bolesti ili ne mogu da rade, znači u potrebi su udovice, siromašne i tako dalje, da možemo da damo i onima koji su potrebni. Znači, kao Božje deca, kao Božji narod, mi shvatamo da Bog želi da se mi hranimo od dela ruku svojih. Ako to mladić dobije viziju kao mlad, on će kazati, pa ja jedno najmoću možda se oženim. Ne znam, ja kad sam bio mladić, ja sam razmišljao to, ja volio sam jedno dana da se oženim, da imam svoju ženu, da imam svoju kuću, svoju porodicu. I ja ne, stvarno, kako ja mogu da imam porodicu i kuću ako nemam prihode, ne mogu ja da od ljubavi se ne živi, što se kaže, moram nešto, neki posao naučiti, nešto moram raditi. Završio sam neku srednju školu, to je bila kriza u državi. Mi smo odrastali u siromašnoj porodici. Čime ću se ja baviti, šta ću raditi? Završio sam školu koja, kao srednja elektroškola, onda sam me pozvali u vojsku, otišao sam u vojsku, tamo sam bio 2 godine, vratim se kući sa 21 godina. Ništa, niti znanja neko, niti veštinu, niti bilo šta. I sad, u to vreme je bilo puno propalih firmi, puno radnika otpušteno. Sad je se dao neki čovjek je dao neki oglas za proizvodnja nekih oblatnih. Javilo se 50 ljudi na to. Ja došao, armija ljudi tamo koji su došli i on sad pokazao taj posao kako to ide, šta znam. Onda drugi je bio neki butik prodaja kao
prodaja kao pantalone, šta ja znam, ja sam u vojsci radio kao u vešeraju, pa rekao, to se malo razumem, odem tamo, ono opet njih 50 se javilo na taj oglas, za jedan posao. Čemu će se baviti, šta ću raditi, pojma nema. Bog se pobrinuo, kasnije sam našao neki posao kao telotehnika, onda meni drugi brat pomogao da naučim kako se popravljaju ti rashladni uređaji i onda sam polako krenuo kao privatno posle šta ja znam. Ali sam razumeo to da, pre što bih da se oženim, moram da naučim neki zanat, nešto da ima neki prihod, neki rad, od čega mogu da očekujem da ću moći da se hranim od dela ruku svojih. Tako da jako važno da dobijemo tu viziju dok sam mladi. Znači, nekim se moram baviti. Bože, ti imaš plan za mene, pomozi mi da usmeri me ti u tom pravcu, šta je tvoja volja za mene. Bog je veran. Ako se kao blažen čovjek koji se u Gospoda uzda, onda recimo ja sam započeo tu posao, par godina sam radio u Srbiji, onda sam se zaljubio. To je ova krica. Onda sam se oženio, prešao sam, otelio sam se za Ameriku, ne znam jezik, ne znam ništa, ovaj posao koji sam radio, ne mogu tamo raditi, tamo su drugačiji zakoni, odlazim tamo, ali samo sam puzaš u Gospoda. I Bog se pobrinuo da sam dobio priliku tamo da zaposlim kod jednog brata. I onda me on poučio, malo sam radio kod njih, onda pola godine, i onda vidim, možda će biti bolje da krenem privatno. I krenuo sam privatno. Ali znači, ako se puzaš u Gospoda, Bog će se postaviti za tebe. Znači, nije da sad ti trebaš nešto da se trudiš, ne znam šta, ali da staviš sve pouzdanje u Gospoda. Gospode, ja želim da se hranim od dela svojih ruku, pomozi mi, ti će se pobrinuti za moje potrebe, ja stavljam moju budućnost u tvoje ruke i Bog će biti veran. Ali ti moraš biti odgovoran i vredan gde dobiješ priliku da radiš vredno, da radiš produktivno, da radiš sa stavom srca poniznim, da nisi onaj koji vole stalno da nešto gunđa, mrmlja, stalno prigovara, stalno im bolju ideju i tako dalje, nego znači da budeš ponizan i Bog će ti otvoriti vrata za tebe. Blago tebi, dobro će ti biti, kaže Gospodin. Žena tvoja je kao loza rodna u odajama doma tvoga. Možemo da vidimo da ovaj psalam je napisan, čini se, za muškarca i sad govori da će on imati porodicu. I kaže, žena njegova će biti kao rodna loza u odajama doma tvoga. Znači, ovde se već vidi, to je brak i porodica. Ovde vidimo uloga žene i majke. Znači, mladić kad razmišlja o ženitbi i kada mu se možda neka devojka dopada, on treba da razmišlja, ova devojka bi trebala da bude majka mojih sinova i ćerki. Ona bi trebala da se brine za moj dom jednog dana. Ona će jednog dana da bude ta koja će da dočekaju goste i ispraća. Ona će ta biti koja će se brinuti o našem zdravlju, o našoj hrani, o našoj odjeći i svemu. Znači, malo drugačije, kad imaš tu viziju o porodici, malo drugačije razmišljaš nego kad samo misliš, dopada mi se izgled i to je to, izgled najvažniji. Nije izgled najvažniji, karakter je najvažniji. Kaže, ko će naći vrsnu ženu? Jer kaže, njena vrednost je više nego drugini. Tako da, kad smo mi kao mladi, čitamo reč Gospodnju, bojimo se Gospoda, o zakonu njegovom razmišljamo dan i noć, onda naša perspektiva postaje drugačije i ne samo to, ima stihovi koji kažu da će nas Bog izbaviti od mnogih zamki. Ima tamo stihovi, mislim da sam zapisao negde iz priče, baš o strahu Gospodnjemu. Sam da pogledam da to ovde. U strahu Gospodnjem je velika sigurnost i sinovima utočište. Priča Solomonova 14:26. Strah Gospodnji je izvor života, on izbavlja od zamki smrti. Ja mislim da brak može da bude jedan od najvećih zamki. Ako čovjek uđe u brak bez da traži volju Božiju, može da ima mnoge probleme zbog toga. Ali kaže, strah Gospodnji je izvor života. On izbavlja od tih zamki smrti. Znači, ti ako imaš strah Gospodnji, ti ako čitaš Božju reč, ti ako se moliš, Bog će tebe da usmeri na pravu osobu koja je pobožna, koja se boji Gospoda i tako dalje. Onda kaže, znači, žena će tvoja biti kao loza rodna. Ne znam da li neko od vas ikada uzgajao lozu ili ima priliku da gleda lozu kako raste. Loza je vrlo nežna i krhka biljka. Znači, ona nema snagu da drži svoje grane u vazduhu. Ona pada i uvuku se po grani i ljudi gaze po njima. Znači, da bi ona, ali kaže da ona, da je kao žena tvoja treba da je kao rodna loza. Ona je jako korisna. Loza može biti jako korisna. Ima 100 primjena. Mi smo recimo bili u nekom smeštaju i čovjek je tamo u Trebinju, tamo dosta puno sunčanih dana i sunca. On je podigao te loze ovako i napravio je zaklon. I te loze prave tamo divnu senku i grožđe ovako bogato visi sa tih. Loza je jako nežna i krhka i da bi ona uspevala, mora se negovati. Mora se jako negovati. Mora se podupreti.
mora se vezivati. Ne znam da li ima tu neke asocijacije kako muž treba se odnosi prema svojoj ženi. Svi mi pogrešujemo mnogo puta koji smo muževi. Ali ako će žena tvoja da bude kao rodna loza, ćemo da se brineš o njoj. Ćemo da je voliš. Ćemo da je podržavaš. Ćemo da je ohrabruješ. Ćemo da je opraštaš. Da se nikad ne grinješ na nju. Ima čak stihovi, recimo, čitat ćemo iz Efescijama poslanice u 5. poglavlju nekoliko stihova, jako interesantnih, koje bacimo malo svetlo kad govorimo o tome. Kaže, žena će tvoja biti kao loza rodna u odajama doma tvoga, kaže ovaj prevod. A Efescijama 5:25 kaže ovako. Muževi, volite svoje žene kao što je i Hristos zavoleo crkvu i samoga sebe predao za nju. Zamislite muža koji je spreman da da svoj život za svoju ženu. Da je posveti, očistivši je vodenim kupanjem i rečju. Da sam sebi postavi slavnu crkvu koja nema mrlje, ni bore, ili tako šta, nego da bude sveta i neporočna. Tako su i muževi dužni da vole svoje žene kao svoja tela. Na drugom mjestu kaže da se muž da se nikada ne gnjevi na svoju ženu. Zamislite taj brak, znači gde je žena kao rodna loza u odajama doma tvoga. A sa druge strane govori da je nekako posao i svrha žene, na osnovu ovog stiha je, da je kao da je dom njena kao njen dvorac. Njeno mesto gde ona boravi, gde je većina njenog posvetu u tom domu. Tu se ona brine za gostoprimstvo, brine se za decu, brine se za hranu, brine se za odeću, brine se za higijenu doma, brine se za zdravlje porodice. Dosta posla je vezano za to. Čak recimo kada piše apostol Pavle Titu poslanica, recimo on kaže da starije sestre, žene, treba da podučavaju mlađe. Čemu da ih podučavaju? Kaže ovako u Titu poslanici 2, da mogu da umudruju, znači starije sestre, da mogu da umudruju ili da poučavaju mlade žene kako da vole svoje muževe i svoju decu, da budu razborite, da budu časne, da budu dobre domaćice. Ili na engleskom kaže da se brinu o domu. Znači da znaju da se brinu o domu. Zamislite devojku koja je svesna. Moj poziv je jednog dana se možda udam. Recimo, možda nije, ali za 99% ili za 90% možda jeste. Apostol Pavle kaže, zbog sadašnjih nevolja, dobro da čovjek ostane sam, ali ako je neko i uda svoju ćerku, ne čini ništa pogrešno. E sad, ako ona zna da moj deo jednog dana će biti da moj dom bude moj dvorac o kome se ja brinem. Održavam higijenu tu, kuvam, spremam, brinem se za decu, brinem se za muža. Onda možda je dobro, kao devojka, da naučim da perem veš možda, ili da kuvam, ili da spremam, ili da... Znači ono što se možda, što mene sad uzima sat vremena, da probam da uradim to za 15 minuta. Naučim da budem brz, efikasan, da budem vredan. Kaže, da umudre mlade, da vole svoje muževe, da vole svoju decu. Puno puta devojka ima priliku da vidi decu, oni koji su stariji u crkvi, recimo, a sad ima mlade dece, da nauči da vole tu decu, da nauči da s njima radi, možda drži dečju lekciju, da im drži pažnju, da im pokaže ljubav, da im pokaže nežnost i takve stvari. Kaže da trebaju da uče mlade, da volu decu, da volu svoje muževe, da budu razborite, da budu časne, dobre domaćice, pokorne svojim muževima, da se ne huli na reč Božiju. Evo tu imamo, znači, ako mi tu imamo viziju. Bog ima za mene ovaj plan, ako imam tu viziju, ja ću onda gledati da moje aktivnosti budu usmerene, možda ovo mi nije tako važno i ono, usmerit ću se na ove stvari koje su mi važne, koje me pripremaju za ono šta je Božji plan, jer blago onome koji se boji Gospoda i koji ide putevima njegovima, tako? Mi to verujemo. Onda kaže ovako, znači žena tvoja će biti kao loza rodna u odajama doma tvoga, sinovi tvoji kao mladice masline oko stola tvoga. Sad kod nas nisu toliko česte masline, nije dovoljno toplo, ali ja sam malo proučavao, kaže da maslina kada je zasadiš, treba jako puno godina dok ona počne da rađa, a otprilike 10 godina i više dok dostigne neku zrelost. Ne znam da li ima tu neke simbolike sa našim decom. Tih prvih 7, 8, 10 godina ti ulažeš u njih, neguješ ih sve to, ali se nadaš da će jednog dana početi da donose rodove pravednosti. Kao maslina. Kaže, neka tvoji sinovi budu kao mladice masline
oko stola tvoga. Govori o tome da porodični život, dosta toga se dešava za stolom gde ručavamo i gde obedujemo. Znači, tata je sede i mama te sede za sto i kad deca posade oko stola, prvo su mali, kao te masline koje polako rastu. Tu možda čitate iz Biblije neki stih, tu možda otpevate pesmu, da se pomolite Bogu. Tu ih učiš, nemoj tako se beru kad jedeš, nego pažljivo, čekaj da onaj prvo sipa, pa ti, znači učiš ih neke manire, učiš ih pobožnosti, učiš ih lepom ponašanju, bontonu, svemu tome. Kaže, sinovi tvoji neka budu kao mladice masline oko stola tvoga. Treba puno godina odgajanja, ali blago čoveku koji se boji Gospoda. On će vidjeti, i on kaže ovako, blagoslovit ćete Gospod, sledeći stih. Kaže, evo, stih 4, evo, tako će biti blagosloven čovek koji se Gospoda boji. Znači, Bog će mu podariti, u ovom slučaju, porodicu, decu, ženu. I to je nešto što je Bog odredio za nas, dok smo danas zemlji. Za većinu od nas je normalno stanje da budemo u braku i mi želimo da taj brak bude takav da proslavlja Gospoda, a naš život kao očevi, kao majke, da budemo primjer svoje deci, da ih odgajamo strahu Gospodnjemu i da vidimo taj blagoslov. I onda kaže dalje, blagoslovit ćete Gospod sa Siona i gledat ćeš sreću Jerusalima u sve dane života svojega. Kada god se spominje Sion ili Jerusalim u Starom Zavetu, to bi u Novom Zavetu moglo da se odnosi na crkvu Hristovu, ili nebestu Hristovu, ili mesto gde Bog opitava, hram Gospodnji. Mesto da se Bog slavi, da se Bogu moli. Znači, ovdje kaže da lokalna crkva, da bi bila jaka i zdrava, ona mora da se sastoji od porodica, od koje svaka porodica pojedinačno zdrava i jaka, pobožna. Znači, ne možete očekivati da dođeš u crkvu samo i da će crkva sada naučiti tvoju decu. Kako da se lepo ponašaju za stolom, kako da kažu izvini, oprosti i te stvari. To se očekuje da ti kući radiš. Ali kad ti u kući imaš slogu, muž i žena, i kada poučavaju deca sa Gospodinom, i kad Bog skupi 4-5 porodica zajedno, da bude lokalna crkva, kaže, blagoslovit ćete Gospod sa Siona i gledat ćeš sreći Jerusalima u sve dane života svega. Bog kaže, ti ćeš biti deo crkve koja je živa i zdrava, koja je Bogu na slavu. Ako se bojiš Gospoda, iako ideš putovima njegovim, ako se brineš o svojoj ženi, kao što se onaj vinogradar brine o svojoj lozi, ako učiš decu strahu Gospodnjemu, ako učiš decu poslušnosti, doći će vreme, znači da će trajati godine, će prolaziti, tebi će se vidjeti, nema nikakvog napretka. Kao što ti možda radiš oko ove masline godinama, dok ne vidiš na kraju. Doći će možda ono kad će se činiti, Gospod, evo ja sam se trudio, ja sam radio, ali moje deca mene ne poštuju. Moje deca mene ne slušaju, moje deca mene odgovaraju unazad, nema nikakvo poštovanje za mene. Onda dolazimo do onih stihova iz Novog Zaveta koji govore o blaženstvu. Samo Gospod kaže, blago onima koji su siromašni duhom. Znači, kad vidiš da si ti nešto se trudio i pokušavao si i to nije uspelo po tvojim merilima i standardima, kako ti misliš, padni pred Gospodom, kaže, Gospode, ako ti ne budeš gradio kuću, kao što kaže Klavan, uzalud se muče graditi, Gospode, sve što sam ja radio, sve što sam ja trudio, to sve nema nikakve, ako ti nemaš svoj blagoslov, Gospode, to ništa ne vredi. Blago onima koji plaču, jer će slušati, Gospode, ja plačem, ja vapim, Gospode, pokaži mi gde sam ja pogrešio. Ti si rekao, uči dete putu kojim treba da ide, pa i kad odraste, neće odstupiti od njega. Pokaži mi, Gospodu, u čemu sam ja pogrešio. Zašto moje deca nemaju poštovanje za mene? Zašto me ne slušaju? Zašto mi odgovaraju? Plači pred Gospodom. Ne pokušaj da tamo sa svima svađaš i raspravljaš, nego idi osami se i vapi pred Gospodom. I Gospod kaže, blažen si ako plačeš. Blažen si ako si gladan žedan pravednosti. I sve ostalo. Znači, Gospod nas poziva da učimo našu decu strahu Gospodnjemu, da ih vaspitavamo. I tu ima neki stihovi koji su vrlo puni Božjih obećanja. Taj jedan stih koji smo spomenuli se nalazi da možemo možda par stihova da pročitamo još iz priča Solomonovih, koja je jako dobra knjiga za porodični život, između ostalog. 22.6 kaže, upućuj dete ka putu kojim treba da ide, pa neće odstupiti od njega nikad ostari. Ovo je Božje obećanje. I to možemo da, kad smo sami pred Gospodom, da kažemo, Gospode, ja verujem da je tvoja reč istina. Da sam ja sve uradio što trebalo sa moje strane. Siguran sam da ovo dete ne bi odstupilo. Gospode, vapim k tebi, vrati ga ako je zašao na krivi put. Psalam priče 29.15 kaže ovako. Prut i prekor daju mudrost, a raspušteno dete sramoti majku svoju, to smo već čitali, da? Kad se množe zlikovci, množe se i greh, ali pravednici gledaju propast njihovu. Prekori sina svoga i smirit ćete, pružit će radost duši tvoje. Znači, govori o tome da potrebno je neki put da kažemo detetu ne. Dete nešto hoće da mu kažeš ne.
da ga vaspitavaš, da mu ne dozvoljavaš da radi šta god hoće, da nauči da se odriče svoje volje, da ne mora biti po njegovom. Neki put mlađa deca, ako si možda starije poučavao, mlađi se razmaze, oni nauče da neće da slušaju ove starije. To će oni sve najbolje za sebe, da budu sebični, samoživi. Molimo se Gospodu za mudrost, kako da naučimo decu da budu nesebični, da rado vide radost drugoga, da daju najbolje mesto drugom, da daju najbolji kolač drugome. To nije lako, ali molimo se Gospodu, Gospod želi da naučimo. I kaže, ako vaspitamo decu, ako im prekoravamo kad moramo, ako ne dozvolimo da bude raspuštena deca i da nas osramote, da će onda Bog da ispuni radost naše duše, da će radost duši našoj. U 20. poglavlju, stih 7. Pravednik bezazleno hodi, blago sinovima njegovim posle njega. Znači, ovdje pokazuje da je jako važno da mi kao vernici i kao roditelji svojim primjerom pokazujemo deci. Džabe mi njima pričamo nešto, oni vide naš život. Pravednik bezazleno hodi, blago sinovima njegovim posle njega. Znači, deca su blažena ako imaju primer. Znači, deci je mnogo više potreban primer nego li reči i ukori. Tako da, džabe je sve što mi govorimo i sva strogoća koju imamo, ako naš život odslikava. Mislim da puno puta nam Bog da svetlost na naš život, koliko smo mi tvrdi, koliko smo mi brzi da odreagujemo, ne u duhu Hristovom. Kaže, pravednik bezazleno hodi, blago sinovima njegovim posle njega. Tako da, ako stvari u porodici misli kako bi mi volili da budu, vapimo pred Gospodom. Blago onima koji plaču. Oni će se utešiti. Znači, Gospod je na našoj strani. Bog želi da vaspitamo decu strahu Gospodnjemu. Mi smo svi puno grešaka napravili u prošlosti, ali Gospod je dalje na našoj strani. I kada molimo, i kada vapimo, i kada uzmemo ove stihove koje je on dao, i kada kažemo, Gospode, ti si tvoji reči rekao, molim te, daj mi mudrosti za ovo, Bog će to učiniti. I onda kaže, 10. poglavlje, mudar sin je radost ocu svome, a lud sin je žalost majci svoje. Svaki roditelj se raduje kada vidi decu koja su poslušna, koja su pobožna, koja su vredna, koja su radna, koja su ponizna, koja su darežljiva. A kaže, a lud sin je žalost majci svoje. Znači, možda se desi da si trudio se oko deteta 20 godina i da na kraju te psuje ulice i da na kraju završi kao kriminalac na ulici i kao narkoman, i kao ubica, i kao nepravednik. Nema veće tuge u srcu bilo kog roditelja. Ali Bog nam daje obećanje da ako ih mi poučavamo strahu Gospodnjemu, i ako živimo primjeren život i sve greške koje smo učinili, Bog će učiniti da sve ide na dobro onima koji ljube Gospoda, čak i greške koje smo učinili, Bog može da preokrene to na dobro, ako se ponizimo i ako vapimo Gospodu, i ako od njega tražimo da on reaguje. Jer ako on ne gradi kuću, džabe mi ono što radim. Ako mislimo ja ću u mojoj snazi, ja sam muškarac, ja ću kad kažem tako mora biti, to neće funkcionisati. Nego ako Gospod ne gradi kuću, uzalud se trude oni koji grade. Tako da, eto, to je taj stih koji govori o porodici i onda kaže, blažen će biti taj čovjek, blagoslovit će te Gospod sa Siona, znači bit ćeš deo crkve, vidjet ćeš crkvu koja napreduje, gde mladi odrastaju u strahu Gospodnjemu i napreduju, dostižu neke... Pre samo 10 godina gledali smo slike nedavno, mnogi od vas ste bili deca ovako mala, ovi koji sad su već tinejdžeri i sve to. Ali godine su prošle i naše masline su porasle, kad su malo veće. I vidimo, hvala Bogu, mnoge dobre rezultate. Bogu na slavu i hvalu. Vidjet ćeš sinove sinova svojih. Ovde govori o punini života. Ima jedan stih, recimo u pričama, opet 17.6, stinit ćemo vidjeti, ti kraju polako, uporak malo se od ovogu koji izvinite. 17.6 kaže, unuci su venac starcima. Ne znam da ste nekada videli nekog dedu ili baku, kad im priđe unuk od 2-3 godine starosti. Koja je to radost za njih? Kaže, unuci su venac starcima, a čast sinovima očevi njihovi. Nego se kaže kao deca se kao raduju svojim, ako je tata u duhu Hristovom, deca trče na njemu, raduju se, grle ga. I kaže, tata je njima je kao čast, im je kao čast sinova, ili kao deca su oduševljena svojim ocem, šta može da uradi to sve. I puno puta mi kao roditelji vidimo da nemamo tu čast, ako ne živimo pobožno. Ako živimo pobožno i ponizno, i ako je duh Hristov u nama, ja verujem da ćemo imati poštovanje svoje dece. Tako da Bog nas uči da se ponizimo, da priznamo svoje grehe, i kada priznamo i kada ispovedamo, Bog je u stanju da nas promeni. Naše srce, da nam daje svetlo na naš život. Blago onima koji su čistoga srca, oni će Boga vidjeti. Neće kriviti ni ženu, ni deca ako stvari ne ide dobro, oni znati, Gospode, ja sam odgovoran za sve.
Većina poruka iz Biblije koje se odnose na porodicu i zapovesti koje se tiču vaspitanja dece su direktno usmerene ka očevima. Tako da ako stvari u mojoj kući, u tvojoj kući nisu kako želiš, preuzmi odgovornost kao otac. Nemoj kriviti ženu, nemoj kriviti decu, da kaže Gospode, ja sam kriv. Ali od sada, Gospode, ja sam rešio da se borim protiv đavola, ti si rekao gde su 2 ili 3 sabrani u ime moje, ja ću biti među njima. Gospode, ja neću dozvoliti da đavo ima gornju ruku u mom domu, neću dozvoliti, nije tvoja volja ni jednog moje deca da propadne, da ode u propast. Gospode, ja ću vapiti, želim da đavo bude vezan. Svaki duh buntovništva, svaki duh svađanja, svaki duh gunđanja, da bude vezan u mom domu i da sila Svetoga Duha, radost, ljubav, mir bude u našim domovima, u našim kućama, u našoj crkvi i da se Bog proslavi kroz to. Tako da Bog želi da podigne armiju molioca među nama. Dok god misliš da možeš u svojoj snazi, nećeš se moliti Bogu. Onog momenta kad shvatiš da ako Gospod ne zida kuću, uzalud trudiš ti, onda ćeš postati molioc. Počet ćeš da moliš i čekat ćeš odgovor i odgovor će doći, jer Bog je veran. Njemu neka je slava i hvala za sve. Amin.